ne znam. Ujak, ne znam. Ovaj mi se stric sviđa, znaš? Ovaj mi se stric ovamo sviđa. Dobar je. VB2.4, ne znam. Ne ima li koga, ko radi tu? Momak, ima li koga, momak? Momak! Evo me, brate, sekund. Ti radiš ovamo, a? Ja, što je trebalo. Dobar dan. Evo, htjeli smo ovoga strica da vidimo. A ko je kupac, oprosti? Ja sam kupac, uzme da se... Ti tamo, prosti, vidim da si obrazovan, samo pređi tamo. Interesuje me ovaj stric. Bih ga možda trgovao pa da vidim koji su uslovi, kako je ovo, koje godište, što se radi. Mogu ti prvo reći, ovako nepristrano, ne poznajem se. Odabrao si vrhunski. Vjeruj mi, ovo je očuvan stric. Vrh ovo je VB2.4, to je vrhunska kubikaža i sve. Malo je vožen, vozila ga je žena pomorca, sjedio je praktično u garažu po povore, razumiješ? Ja ti garantu dajem, evo kapi kita, ako na njega nađeš bilo što blokove, ono, ti vidiš output odličan, klip, glavu upravljača, sve u savršenom stanju. Možda bi treba kaj da mu promijeniš, ali to, ja mislim da je ovo strašna stric. Dobar, a? Evo, kad ti se kunem bratovom krvlju, sam spreman da rizikujem, razumiješ, kad to nešto kaže i kad obećaja, ja radim ovaj posao, ne bi sebi dozvolio da zajebem čovjeka, razumiješ, mene 20 godina posao me odlično ide. Ima pitaj za mene, gdje god pođeš tuda. Od mi reći koliko je prošao, a? Druže moj dobri, ja sam ti rekao da je dobar, ti imaš neku školu, ja imam neku drugu školu, razumijem, ja poštujem fakultet i sve to poštujem, ali ako ja kažem da je dobar, nemamo što da se raspravljamo, razumiješ, evo ja sam spreman da ti dam njega odmah za ovoga tvoga tu jarca na kojega si ti došao. A evo mi kolega, ovo je došao sa mnom tu, ne prodajem ga. Ja se izvinjavam, nemoj se ljutit, baš si mi antipatičan, poluđe me, razumiješ, tu bradu si tu pustio. Ovoga strica bi ja uzeo, ipak me tu ujeci ne interesuju baš previše strica, mogu li ga ja povesti do jednog prijatelja da bi ga pogledao malo? Možeš, Bogu hvala, ja krvlju garantujem za to, razumiješ? Evo tu imam, ako si kupac, ti ili ovdje, imam pašanoga odličnog, jeftino bi ga da. Ne, samo stričevi me interesuju, znači da ga vodim, a? Da li je stric regularan? Regularan je, brate, 100%, jesi ti kupac ili on kupac? Možemo li se dogovorimo ko će da priča sa mnom, razumiješ, ovdje nema vremena, nervira me, strašno me nervira, jesi ti kupac? Ja sam kupac, samo mi interesuje. Možeš li zamoliti ovoga da pričamo i ti? Molim te. Ako može da pričamo i ti, sve u redu, poštujem to, ali... Mene interesuje još, može li u neke rete, neke kredite u... Sve ćemo se dogovoriti, vidim da si dobar čovjek. Mene najvažnije je čovjek dobar, razumiješ, ja kad se zakunem, tu je završena priča. Vodi ga, provjeri ga, sutra ćeš mi ga dovesti ovdje, reći kupujem, ne kupujem. Važi li druže? Ne znam. Kolega, ja bih ga uzeo. Ne znam. Ajde, poslušaj me, vodi ga. Lako ćemo se dogovoriti za par. Daj mi ključeve da ga vodim, ajde. Ključevi su kod Borka ovamo, izvedi ga ti tu, sad ću ti ja da ključem. Ajde, važi. Ajde, zdravo bio, hvala. Ajde, prijatelj. Sutra mi se javi, čuješ, nemoj te tražim, a? Doviđenja. Nemoj te tražim, jer znam, zapamtio sam i tebe ovu verčinu kako izgledate. Sutra mi se javi. Bokaš, evo me, Bokaš.